The House za crnim stolom. Karić i car se urotili protiv Dalile, sve joj sasuli u facu, već joj nije dobro, u toku je izbor za najperfidnijeg za drugara, a nakon što je Dalila Dragojević glasala i obrazlagala, nastao je potpuni haos u Beloj kući. Samo da odgovorim Dalili, uvek ću dati svoje mišljenje, ja ću ispoštovati cara kao mog prijatelja, ti mene možeš vređati. Moje mišljenje je da si ti u svađi sa Miljanom perfidno želela da umešaš Filipa i Zolu, govorio je Karić. Ako iko beži od tih frka, to sam ja, tako da sam ja poslednja osoba koja to želi, rekla je Dalila. Nisi bila perfidna ni kada si prebacivala loptu na Dejana, to je najperfidnije, dodao je Stefan. Dobro, dosta ti je tvojih problema, sad treba ovde da se svađamo 4 sata. Vikao je Filip na Dalilu, ti meni govoriš da sam glupa. Meni to niko nikada nije rekao, glup si ti, uzvratila je Dalila. Nemoj da ti pada na pamet da dižeš glas na mene, zapretio joj je car. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.